U okviru drugog, poslednjeg dana 17. regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi, uručeno je 83 ugovora za dodelu bespovratnih sredstava za podsticaj razvoja preduzetništva mikro i malih pravnih lica. Opština Stara Pazova je za ovaj konkurs opredelila sredstva u iznosu od 10 miliona dinara. Po svakom preduzetniku ide 120 hiljada dinara. Ta sredstva im znače, pomažu za kupovinu materijala, mašina, opreme, repromaterijala i sve ono što je potrebno i neophodno za njihovo poslovanje i njihovu da bi što lakše bili i privredno prisutni i konkurentnost na tržištu. Naša opština je time već koju godinu se trudi da već svake godine i podigne sredstva kojima se pomaže, jer je svesna da su preduzetnici i veliki broj preduzetnika koji posluju na našoj teritoriji veoma važan činilac i važan subjekt koji doprinosi da je i naša opština privredno razvijena ne samo u Sremu, već i šire. Već 11. godinu za redom lokalna samouprava pomaže preduzetnike širom njene teritorije u cilju što lakšeg poslovanja. Inače već 14. godinu radimo, sam sam u preduzeću, ali iskreno ponosan sam što sam ovde u Staroj Pazovi, što imamo ovakvu podršku. Mnogo znači, jer imamo ta neka obrtna sredstva koja možemo da upotrebimo za razvoj dalje, za ulaganja u dalji napredak svoje firme. U šta ćete vi uložiti ova sredstva? Direktno u potrošni materijal, jer ja imam već mašine koje su statične, koje radim već godinama na njima i faktički potrošni materijal koji se koristi za te mašine da bi mogli u sljedećem periodu da radim. Pokrenuli smo davne, 97. godine, uz pomoć moje majke koja se bavila sa tim. Ja sam onda prišao poslu i krenuli smo sa izradom tekstilnih odjevnih predmeta, od majica, trenerki, raznorazne stvari. Znači, tako što ćemo ta sredstva uložiti u mašine koje su malo novije generacije, koje će odrađivati brže i bolje posao, kao i u svakom zanatu. Kafana postoji od 68. godine. Ja 10 godina ukupno radim u toj kafani, ali sam 3 godine vlasnik te kafane. I koliko vam znače ove subvencije? Mnogo. Mnogo, jer opao je posao što se tiče kafana, ono kako je korona bila, sve je malo potonulo. Znači, rešće mi bar jedan problem koji ja ne mogu da izdvojim. Koji problem? Zaradom. Pa eto, hoću klimu da postavim, da imam način grejanja, hlađenja, pošto je to iznajmljena kafana, tuđi enterijer i stvari, pa sam gledala na neki način da nešto imam i svoje. Dodelom ugovora zatvoren je konkurs za 2024. a nadležni ističu da će se truditi da se narednih godina za ovu namenu opredeljuju sve veća sredstva.